vam što ste me sačekali i sad mi dozvolite da otvorim 75. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 9 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Ovu sednicu sam sazvao u roku kraćem od predviđenog zbog potrebe hitnog razmatranja inicijativa za posete. Pozdravljam predstavnike Ministarstva spoljnih poslova, ambasadora Acu Jovanovića, vršioca dužnosti pomoćnika ministra spoljnih poslova i doktora Božedana Jovanovića, načelnika odeljenja za viznu politiku. Hvala vam. Dobili ste saziv 75. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Dozvolite mi da predloženi dnevni red dopunimo, odnosno dajem predlog da dopunimo još jednom tačkom, jednom inicijativom. To je poziv za učešće na sastanku predsedavajućih konferencije odbora za evropske poslove parlamenata država članica Evropske unije, KOSAK, koji će se kao deo finskog predsedavanja Savetom Evropske unije održati u Helsinkiju, Finska od 21. do 22. jula 2019. godine. Oni su imali sednicu danas pre 2 sata i ovo je stiglo umeđu vremenu, zato ovaj predlog i predlažen kao dopunu dnevnog reda. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predloženi dopunjeni dnevni red. Hvala. Konstatujem da je predloženi dopunjeni dnevni red usvojen jednoglasno. Prelazimo na razmatranje dnevnog reda. Prva tačka je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Mjanmarske unije o ukidanju viza na diplomatske i službene pasoše. Molim predstavnike Ministarstva spoljnih poslova da članovima odbora predstave osnovne odredbe sporazuma. Otvaram diskusiju. Izvolite, gospodine ambasadore, izvolite. Hoću samo trenutak, evo ja ću vam dati. Evo, izvolite. Poštovani predsedniče odbora za spoljne poslove, uvaženi narodni poslanici, članovi odbora, ja bih izneo razloge zbog kojih predlažemo donošenje ovog zakona. U međunarodnim odnosima zaključivanje bilateralnih sporazuma kojim se ukidaju vize se smatra značajnim korakom u pravcu stvaranja što povoljnijih uslova za dalje unapređenje političkih odnosa i svrstavanje i svestranije saradnje u ekonomskoj, kulturnoj, naučnoj i drugim oblastima od međusobnog interesa i značaja. Sporazum između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Mjanmarske unije o ukidanju viza za nosioce diplomatskih i službenih pasoša potpisan je u Naipeitaju 29. januara 2019. godine. Stupanjem na snagu sporazuma stvorit će se uslovi za intenziviranje daljeg razvoja odnosa i unapređenje sveukupne saradnje dve zemlje. Sporazum o ukidanju viza za nosioce diplomatskih i službenih pasoša Republike Srbije i Republike Mjanmarske unije usklađen je sa odredbama tipskih sporazuma o ukidanju viza na sve vrste putnih isprava. Za sprovođenje ovog zakona nije potrebno obezbeđivanje sredstava u budžetu. Hvala. Hvala vam. Otvaram diskusiju povodom ovog predloga zakona. Da li ima prijavljenih? Ukoliko nema, predlažem da zaključimo diskusiju i da odbor predloži Narodnoj skupštini da usvoji predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Mjanmarske unije o ukidanju viza za diplomatske i službene pasoše, kao da izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Hvala. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Inicijative za posete. Prva inicijativa, to je poziv za učešće na parlamentarnom slušanju na temu uloga parlamentarne diplomatije u rešavanju aktuelnih pitanja međunarodne agende, koje će se održati 28. juna 2019. godine u Moskvi, Ruska federacija. Poziv je upućen narodnom poslaniku Dragomiru Kaneću od strane Parlamentarne skupštine Saveza Belorusije i Rusije, koja je zajedno sa Parlamentarnom skupštinom organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti i organizator parlamentarnog slušanja. Na slušanje koje se održava u oči Međunarodnog dana parlamentarizma 30. juna pozvani su i parlamentarci iz Jermenije, Belorusije, Kazahstana, Kirgistana, Rusije, Tadžikistana, predstavnici niza međunarodnih parlamentarnih organizacija, kao i politikolozi, naučni radnici i predstavnici stručne zajednice. Troškove prevoza i smeštaja snosi organizator. Otvaram diskusiju, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Druga inicijativa, to je inicijativa za studijsku posetu alžirskih parlamentaraca Narodnoj skupštini. Okvirno u nedelji
od 18. do 20. jula 2019. godine. Inicijativu uputio parlament Alžira i UNDP Alžira sa molbom da se organizuje studijska posjeta Narodnoj skupštini Republike Srbije u nedelji od 8. do 12. jula 2019. godine u trajanju od 2 do 3 dana. Zato je ovaj datum okviran. Narodna skupština je prepoznata kao parlament koji ima dosta primjera dobre prakse koji bi parlamentarcima Alžira mogli biti korisni da unaprede proces u Alžiru. Prošle godine u oktobru organizovana da parlamentarka iz Alžira izlaže na konferenciji ženske parlamentarne mreže. Studijska posjeta bi imala za temu fokus grupu za sprovođenje ciljeva održivog razvoja, žensku parlamentarnu mrežu i njen rad, komunikaciju sa građanima od sednice van sedišta do javnih slušanja, web stranicu i modalitete komunikacije sa građanima. Delegacija bi imala 12 parlamentaraca i jednog do dva predsjednika UNDP Alžira. Iz kabineta predsjednice Narodne skupštine data saglasnost za realizaciju ove posete. Sve troškove studijske posete snosi UNDP Alžira i Srbije. Otvaram diskusiju. Koleginica Maja, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Javila sam se, iskoristit ću priliku, pošto sam i predsjednik poslaničke grupe prijateljstva sa Alžirom, da izrazim zadovoljstvo što ćemo konačno, nadam se, realizovati posetu njihovih parlamentaraca, jer naši pokušaji već duže vreme stoje zbog proceduralnih razloga, tako da mi je isto tako drago da mogu da po ovome što vidimo u njihovom navođenju, da smo prepoznati kao parlament koji ima dosta primera dobre prakse. Nadam se da će i oni kod nas videti zanimljive i aktuelne stvari koje mi radimo i da će kod svojih parlamentaraca preneti iskustva iz naše prakse. Ja ću, naravno, sa svojim kolegama vrlo rado biti njihov domaćin. Zahvaljujem. Hvala vam, koleginice Mačužić. S obzirom da nema više prijavljenih govornika, stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstatujem da je inicijativa jednoglasno usvojena. Treća inicijativa, to je utvrđivanje sastava delegacije Odbora za spoljne poslove i poslaničke grupe prijateljstva sa Kiprom Narodne skupštine Republike Srbije za posetu Kipru od 3. do 6. jula 2019. godine. Podsećam da smo na 58. sednici odbora prihvatili poziv za posetu Kipru zajedničke delegacije Odbora za spoljne poslove i poslaničke grupe prijateljstva sa Kiprom, kao da smo kasnije dogovarali sa kiparskom stranom da poseta bude realizovana u terminu od 3. do 6. jula ove godine. S obzirom da sam od kolega, od našeg ambasadora i od kolega iz parlamenta Kipra dobio informaciju o formatu posete, da ona bude 3 plus 3 plus sekretar delegacije, logično da bi delegaciju činila 3 predstavnika ovog odbora, 3 člana grupe prijateljstva sa Kiprom i sekretar delegacije. Predlog je da u sastavu delegacije budem ja kao predsednik odbora, koleginica Ljiljana Malošić i kolega Nikola Savić, s obzirom da je logično da imamo jednog predstavnika opozicije, a iz grupe prijateljstva sa Kiprom predloženi su normalno predsednica Biljana Pantić-Pilja, s obzirom da je ona dobila i lični poziv od strane parlamenta Kipra, kao i članice grupe prijateljstva sa Kiprom Stanislava Janošević i Dragana Barešić. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje ovu inicijativu, odnosno predlog. Hvala, konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Četvrta inicijativa, to je poziv za učešće na sastanku predsedavajuće konferencije Odbora za evropske poslove parlamenata država članica Evropske unije KOSAK, koji će se kao deo... Čekajte, ovo smo... Ne, a mora sad ponovo da bi se glasalo. Izvinjavam se. Koji će se kao deo finskog predsedanja Saveta Evropske unije biti održano u Helsinki u Finjskoj 21. i 22. jula 2019. Poziv je upućen odboru za... Pa, to smo imali već? Ne, ti si to samo predstavili na dnevni red. Da, izvinjavam se. Ok, poziv je upućen odboru za evropske integracije od strane predsednika Velikog odbora parlamenta Finjske. Predviđeno je da države kandidati imaju pravo na dva člana delegacije na sastancima predsedavajućih. Odbor za evropske integracije na sedrži koja je održana danas pre par sati odredio
Da, u delegaciji Dušane, koji su predlozi za... Čanak i Vesna Marković. Nenad Čanak, predsednik odbora. Ne, sve u redu, nema, ni u ovom drugom sam dobio scenariju. Odbor za evropske integracije na sednici koja je održana danas u 11 sati odredio da u delegaciji odbora za ovaj sastanak budu kolega Nenad Čanak, predsednik odbora za evropske integracije i koleginica Vesna Marković, član odbora za evropske integracije. Sve troškove putovanja bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju, zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstitutivna inicijativa je jednoglasno usvojena. Treća tačka dnevnog reda su izveštaje o realizovanim posetama. Stavljam na glasanje izveštaje sa predlogom da ih dostavimo svim narodnim poslanicima. Molim da se izjasnimo o izveštajima. Hvala. Konstatujem da su izveštaje jednoglasno usvojeni. Realizovani ostali kontakti. Odbor konstatuje zabeleške ostalim realizovanim kontaktima. Tačka 5 dnevnog reda današnje sednice su poslaničke grupe prijateljstva. Izbor predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Slovačkom. U ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije upućen je predlog da predsednik PGP-a sa Slovačkom bude dosadašnji član PGP-a sa Slovačkom, koleginica Mirjana Dragaš, imajući u vidu da je prethodni predsednik PGP-a sa Slovačkom, koleginica Ljubuška Lakatoš, podnela ostavku i nije više narodni poslanik. Otvaram diskusiju, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje predlog da za predsednika PGP-a sa Slovačkom se izabere koleginica Mirjana Dragaš. Hvala, konstatujem da je predlog usvojen jednoglasno i da je koleginica Mirjana Dragaš izabrana za predsednika PGP-a sa Slovačkom. Odbor konstatuje promene u sastavu poslaničke grupe prijateljstva sa Japanom. Šesta i zadnja tačka je razno. Da li se neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda? Ne. Zaključujem 75. sednicu odbora za spoljne poslove. Još jedan put se izvinjavam svim članovima odbora zbog kašljenja.